Hoćemo se kladimo ko daje gol prvi od naših, brate. Hoćemo, stavimo pare. Stavimo pare, ko će da gol? Dule, evo, tri. Bravo, momci! Bravo, Pecu! Znači, čim se završi, pa ti ruka ponesu svoje igračkice. Ajde, pola! Posta!
Bravo Petre! Bravo Peco! Ajmo, Dule! Sad, polako!
Petre. Evo je teško. Teško je. Teško je. Teško je. Premijer, uzustavi lopku! Ne znam kako ulazi za njega.
kuće dati. Kuća, da. A pritisak da imamo što se... Ajde, pritisak malo, je, evo. Trči po nju je. Trči po loptu, bre. Hajde, Luka! Ako je bo. Hajde sad. Hajde, što se tresi. Uzmi to, bre. Ajmo još
Pušti jedan! Bravo, deco.